Pozdrav svima, evo nas i u 2021. godini. Ovaj put se vraćamo u igri Prestola, to jeste ovaj put Peteru Bejlišu, zvanom Littlefinger. Svi znamo njegovu priču, ali zašto je on bitan? On je sama igra Prestola. On je ono što čini Westeros. I analize njegove ličnosti će pokazati sociološke aspekte društva i aspekte koji su u stvari motivisali čitavu igru Prestola. Ko je u stvari Peter Bejliš? Da li njega možemo nazvati eto detetom koje je odraslo zajedno sa Talijevima, koje je poreklom sa Fingera, to jeste oblasti koje se zove prsti i koje je bilo niskom rastom? Da li je to ono što njega čini? Da li njega čini jednostavno ta njegova zaljubljenost u Caitlin Stark? Da li su to neke stvari koje ga opisuju? Ili činjenica da je uspeo da dođe do veoma velikih pozicija pre nego što je bio eliminisan od strane Arije. I to zahvaljujući Brenu. Pa, ja mislim da treba krenuti ka simplifikaciji veličnosti. Ovo su sve neke stvari koje može svako da kaže ko je gledao seriju. Ali, da krenemo ka veoma bitnim njegovim detaljima, ono što njega u stvari čini. Prvo, njegovo poreklo jeste jedan od njegovih predoslova za njegov razvoj ličnosti. Ali i drugi su imali, pa nisu se razvili na takav način. I ne možemo da nekoga kategorišemo po svemu tome. Najbitniji trenutak je onaj koji on sam navodi. Rose, kada se nalazi po navodnicima na castingu i to jeste kada on zapošljava da bude jedna od njegovih devojaka. A to je obračun sa Eddardovim starijim bratom, koji je trebalo da bude prvobitno muž od Caitlin. Tom prilikom, neobučeni dečak je izašao na dvoboj, zadobio teške rane, preživeo i odlučio da do svojih ciljeva dolazi na nepravedan način. Kako on uspeo to sve da uradi? Veoma jednostavno. Drugi ljudi, to jeste drugi lordovi koji ga gledaju u toj današnjici, može se reći današnjici tog trenutka kada mi njega vidimo, se prema njemu ophode sa blagim prezirom, ali i sa znanjem da je on tu, da njima obavi sve ono što oni inače ne bi smeli, ne bi hteli pod nekim okolnostima. Što ne bi smeli po društvenim normama. On je taj koji treba da zaprlja ruke. I što je ljudi više zaprljalo ruke, to je njegov uticaj više rastao. Varys je koristio informacije. A ovaj osim informacija imao i usluge. Dobio velike dugove. Njegov koncept proboja je veoma jednostavan. On se zasniva samo na tome da imaju ljudi potražnju za nekim nelegalnim stvarima i delovanjima i on je to time snabdevao veoma grotesknim stvarima, između ostalog. I kako je bio provider, tako da kažem, tih usluga, na taj način je osim novca, dobio i informaciju iz prve ruke. Informaciju iz prve ruke koju je mogao da kaže da je neko drugi obavio, da je samo to čuo, da je to bila samo glasina. I da jednostavno manipuliše drugim ljudima po svom nahođenju. Da li je taj koncept veoma složen? Nije. Za izdaju ne treba biti mnogo inteligentan. Svako može da izda. I to nema to veze sa intelektom. Inteligentni ljudi čak neće. Zbog čega? Zato što znaju da im je veoma bitnije poverenje, da je vrednija stvar poverenje, nego neka kratkotrajna stvar. Izdaja ima jednu veoma bitan nedostatak, a to je da nema perspektivu. Sad će neko reći, pa kako nema, evo, na primjer, on je uspeo da dođe do tako veoma visoke pozicije, zahvaljujući, kad bi on postao, na primjer, lord u
čitavom tom svetu. On je čak dobio lordship na dva zamka. E pa, za to što on dobio taj lordship na dva zamka, nije kriva njegova namera. Krivi su neki drugi ljudi koji su imali slične namere, ali koji su njega smatrali mizerni. To su, na primjer, između ostalog, bili Lannisteri. To su bili Starkovi. Eddard njega nije nikako poštovao. Ali način na koji je kupio Eddardovo poverenje je bio veoma banalan i veoma smešan. To je bila Caitlin. Caitlin je naišla na druga iz detinjstva koji je smislio navodno pametan način. To jeste način koji je bio van njenog razmišljanja koje je ona imala u kući Talija i koji je imala kod Starkovih. I ona je to smatrala veoma dobrom namerom, ali ne na onaj neki način, nego da je to neka genijalna ideja tog što je on nju sakrio u bordelu i što je on njoj dao informaciju da je taj bodež od valerijskog čelika maltene bio njegov, ali da ga je on dao projektovanom neprijatelju. E sad, sam, znači, atentat na Brenna je doveo do toga da Caitlin ima u njega poverenje i da zbog toga što Caitlin ima, da ima i Eddard. Iako je Bejliš sam njemu rekao da je najpametnija stvar koju je uradio, jeste što njemu ne veruje. Način na koji je Eddard njemu verovao jeste u tome da Eddard nije imao veliki izbor saveznika. On je navikao da bude na severu, navikao je da ima oko sebe ljude od poverenja, a ovdje nikoga maltene nije znao. Ljude koje je znao bili su otvoreno deklarisani na suprotnoj strani ili ljudi koji su bili prijatelji, ali koji su bili protiv nekih njegovih djelovanja. Naprimjer, Renly je bio protiv Stanisovog imenovanja za kralja. Ok, što se toga tiče, Renly nije bio uopšte po ovome ukusu Eddarda. Ali, zašto je njemu trebao Bejliš? Renly je pobegao tog trenutka i bilo je naznaka da želi da uzme krunu za sebe. Eddardova čast bi bila ugrožena na taj način zato što bi sakrio činjenicu u vezi Joffreya i tako dalje. U vezi Cersei i Jaime-a, u stvari. E sad, zašto Bejliš? Pa kao što sam rekao, to što on poznaje Caitlin, to što je poznat po tome da čini takve stvari tipa podmićivanje i neke druge još nemoralnije stvari. Pa, zašto Stark da jedan Stark da prlja svoju savest i ruke sa tako nekim stvarima. On je na pošten način dao upozorenje. E sad, što je ostao bez sredstva, to jeste Robertove moći, da to može i da izvrši na pravi način, e to je druga stvar. To što on nije odlučio da unapred, što neće on otvoreno da podmiti, jer je to ispod njegove časti, treba neko ko će to dobavi umjesto njega. Znao je da ne može da računa na svojih 50 ljudi, to jeste preostale ljude koji su preživjeli obračun ispred tog Bejlišovog bordela. Ali veoma interesantno je da njemu nije bilo jasno onog trenutka kad je bio ranjen da je Bejliš umešan u čitavu tu priču. To je bilo stvarno veoma glup postupak od samog Eddarda Starka. Bejliš je dao nekoliko jasnih signala da u njega ne može imati poverenje. Njegova glava već tog trenutka nije trebalo da stoji. On je uspeo da preživi samo zbog toga što je Eddard, kao što sam rekao, bio defokusiran sa njega na sve druge probleme. A da bi čovjek imao fokus u takvoj situaciji sa sobom, ne treba da dovede dve ćerke i ne treba da dovede samo 50 ljudi u mesto koje zove gorim nego vučijom jazbinom. To jeste lavljom jazbinom u ovom slučaju.
Izdaja sama je veoma jasna, kako je došlo do toga. Veoma jednostavan čovek, video je priliku, podmitio je za suprotnu stranu, to jeste, došlo je do toga, znao je sve to, dao je informaciju, prešao je na drugu stranu, eto samog Edarda Starka je, može se reći, eto, zapretio mu samim nožem i rekao sam ti da meni ne možeš da veruješ, toliko prepotentno i sve. Pa mnogo je lako biti bezobrazan i prepotentan kada imaš već gotovu situaciju, kad je već sve rešeno. Njemu je samo bilo neophodno da bude mu dovoljno blizu. I to je to, a bio mu je blizu zbog svega onog što smo rekli malo pre. Potcenjivanja, pozicije, konfuzije i naprosto nekog smešnog poverenja koje je Edard imao prema njemu. Kao što su imali brojni i drugi. Meni je veoma smešno bilo poverenje Lannistera. Lannisteri su navodno uvek sumnjičavi ljudi. Cersei je Bejlišu zapretila gardom kada je ona rekao da je znanje moći. On je bio toliko bezobrazan da je to tako nešto kaže. Ali ona je bila još gluplja smatrajući da je njemu ona stavila do znanja da je moć moć. To jeste da on ostaje u životu samo zato što je to njena igra. Cersei nikad nije bila pametna. To se znalo. Čovek joj je bukvalno pokazao na koje načine će on njoj da smesti sve što se desilo. I šta je već u stvari smešto. Pitanje je koliko još tu informacija prošla od Bejliša na obe strane. I sve to. Jedan lordship, drugi lordship. Kao što smo videli, sam način na koji je postao lord u Arryu je bio veoma interesantan. Krenuo je ka Lysi, kada nije mogao ka Caitlyn. Lysa opisuje je Caitlyn, Lysu opisuje kao da nije baš sasvim čitava, posebno sada. Ženi se Lysom, videli smo šta dalje radi. Sve vreme projektuje isto prijateljstvo, davanje kao ruke Sansi. Zašto Sansa? Dete je, izmaltretirana je, doživela je razne strahote, a što je najvažnije, eto, ima potomka od Caitlyn, kada nije mogao da ima Caitlyn. Ima mogućnost još tom prilikom da dobije sever i postaje glavni pretendent na gvozdeni presto. Sve njegove igre, sve to što on radio, to uopšte nije nešto složeno. Znate šta, kada čovek nema šta pametnije da radi nego da razmišlja o tome, a nema nikakvu, njemu novac prave žene, njegova sredstva se stvaraju sve to nekakvim tu površnim radovima i bilo čime što može da radi svaka budala. On nema ništa pametnije da radi nego da fantazira o tome i da razmišlja o rodbinskim vezama i da igra te sitne spletke konflikata među rođacima u rodbinskim odnosima i porodičnim odnosima koje je jedino to mogao da primeti dok je bio kod Talijevih. Koja je razlika između Caitlyn i Lysa? One su već imale pored sebe neko seme razdora od samog detinjstva. Primetio je da plemići jednostavno i te porodice imaju, da nisu ujedinjene. Da nemaju, to je bilo veoma teško ne primetiti. Pa eto, mi možemo da pogledamo Lannister. Možemo da pogledamo Jaimea i Cersei. Možemo da pogledamo Tyriona. Znači, samo možemo tu da vidimo kakav tu razdor može da se napravi i sve to. Uopšte da ne gledamo ništa više. Možemo da vidimo sami kako Tywin
šta će sve Tywin uraditi da bi se otarasio Tyriona i da bi vratio Jaime. To je očigledno. Očigledno je da je na primjer Tywin bio u najgore mogućoj poziciji. Sin koji bi trebalo da bude naslednik svega, odlučio je da ide u vojnu službu i u kojoj nema pravo da se ženi, niti da ima titulu, niti šta, a on ima bogatstvo. A drugi sin mu ne odgovara ni da je živ. Iako je mnogo bolji čovjek od svih njih, ali Tywinu ne treba dobar čovjek. Ne treba mu pametan čovjek. Treba mu reprezentativni primjerak. Ma koliko glup bio, jer Jaime nije neko otelotvorenje inteligencije. Nikad bio. Ni po jednom izboru, a nije imao ni časti. On je hteo svoju čast da pere ili da ide nasuprot nje, zavisno od toga kako vetar duva. I to je stvarno činjenica sa Lannisterima. Nedoslednost, a pokušaj jednostavno prikazivanja sebe kao doslednim ljudima. Pa. I tako dalje. Ono što bismo mogli još da kažemo u vezi samoga Littlefingera, kao što je, znači, on je provalio ignorantnost sa strane potčinjenih koji preuveličavaju lordove i ignorantnost sa strane lordova prema potčinjenima. Iskoristio je tu veoma jednostavnu igru. Uspeo je da posvađa već posvađane strane sa veoma sitnim detaljima. Za to stvarno ne treba biti mnogo pametan. Nemoguće je ignorantne, a možemo da kažemo i glupe ljude podžižati. To stvarno ne treba velika pamet za to. Tako da, ono što Bejliša čini igračem u ovoj igri i nekoga koji je uspeo najviše da napreduje na tom ladderu, jeste njegova jednostavnost, prostota i sreća. Njegova velika sreća, jer on je bio toliko glup da je on na dosta mesta rekao istinu o svojim namerama, a da ga niko nije odao. I da je baš bukvalno govorio istinu šta želi da uradi, a da niko nije odgovorio kako je trebalo. Rekli smo koji je bio najbliži tome. Najbliže je bila Cersei. Pa onda tek na kraju Arya. Ali, da kažemo jednu stvar, dobro, Bren, ali ipak je Arya bila taj faktor. Da nije bilo Arya, Sansa bi čak i udaju za Boltona progutala. I udala bi se za ovoga. Zašto? Pa zato što jednostavno nema. Napravio je čak seme razdor između nje i Jona Snowa. Meni je veoma bilo evo, reći ćemo i sezona 8. Pomenut ćemo. To je bilo toliko dobra jedina stvar urađena, a to je Sansin stav. Ona se nije borila i izborila za nezavisnost Severa zbog toga što je njoj smetalo i zato što ona htjela da uđe neki patriotizam samog Severa u vezi nekih borbi za prava. Ne. Njoj je trebalo da ima neki određeni presto. A pošto je Bren bio taj koji je trebalo da bude na gvozdenom tronu, ona je morala da nađe način da ima svoj. I to na taj način kako bi zadovoljila i Arjen stav, a kako bi zadovoljila i druge sledbenike na severu. Jer Bren je imao pravo da traži i tron severa. Ali, pošto nema potomstva, nema šanse da ima potomstva,
i sve to. I zato što mu je trebao još jedan glas na tom glasanju, što je i veoma smešno da je, kao što sam rekao nekoliko puta, to je prihvaćeno. Znači, Bejliš je, njegova greška je bila ta da je 10.000 puta pokušao sve na istu foru. Sa tom istom forom je imao veoma puno sreće. Veoma puno sreće. Ali, znate šta? Kako kažu neki, nije svaki dan petak. Taj niz je morao negde da se prekine. I mogu da kažem i da je po Martinovom pisanju i po svem ovome on lik sa najviše sreće, ne sa najviše pameti. Jer njegova pamet je u stvari limitirana, ekstremna. On deluje najpametniji od svih njih. On deluje. Ali velika je razlika između opreza, ignorantnosti i privida bezbednosti. On je imao privid bezbednosti da je činjenicom da je previše oprezan i da će ga taj njegov, da čak može da bude i bezobrazan zato što je oprezan. Na kraju toga je koštalo glave. I smatram da je čitav analiza Westerosa i svih tih intriga i koliko je taj sistem ceo urušen i uništen, prikaz kako je Bejliš mogao da dođe na tu poziciju. Toliko od mene ovaj put.